Ko muslimani klanjam se. Jeli? A to ne musliman napravio? Šta si danas se raspoložila? Ajde, pevaj, Dragana. Ajde. Upišat ću se, kaži se Ja, bravo. Dragana! Ajde još čuti mu telefon, da se ne preturi. Nema šta na tecu si cela, boga. Krvačice moje. Samo vam trebaju kusne još. Čuda se tako raspoložila da peva. Nikada ne da ovako peva. Nemoj samo vi da mi... Baš ne?